vlakovima. Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman, brzi, tako ja. Moćni je vlak. Društvo to baš je drago. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sredi nas. Brzo stižemo uz pas. Dobro stvari riješimo tragedno. Mighty Express. Pomoćnici na zabavi. Dođite i uzmite. Stigla je oprema za zabavu. Pozdrav, Fej! Jeste li spremni za zabavu na farmerskoj stanici? Skoro, ali imamo još dosta posla. Na kaubojskoj zabavi mora biti benđo, kaubojski ples i sve će biti super. Idemo po opremu za zabavu. Vrapca mu! To nije oprema za zabavu. Ne možemo imati pravu zabavu bez prave opreme. Naša oprema za zabavu je sigurno u drugom vlaku. Žao mi je što ispala ovakva zbrka s pošiljkom na ovako važan dan. Nemoj se loše osjećati, Fej. Nisi znala da su ti dali krivu opremu. Problem možemo riješiti s malo entuzijazma, ali treba će nam i mala pomoć. Znam savršen vlak koji će nam pomoći obaviti posao. Graditelj Brok stiže odmah i spreman je za posao. Ponio sam kopačicu za domaćicu. Kužiš? Dobro, u štali imamo boju, pa Maja i ja možemo urediti silos. Ja ću vam pripremiti slasni obrok. A ja ću se pozabaviti igrama. Pokret! Stiže čudesan labirint sjena. Graditelj Brok najbolje gradi. Što misliš, Kris? Kao da nešto nedostaje, ali ne znam što to točno. Sviđa mi se! Luka, pravi si praso Picasso. Uhu! Jiha! Otvorite trasu za finu gozbu. Opada! To su prave pečene kokice. O, klik, klak, već svjetska vlak. Farmerska stanica je ljepša od praščića na dugi. I završili smo u zadnji tren. Evo, stiže Penny s djecom. Neka zabava počne! O je! Danas smo se baš vraški dobro zabavili. Hvala vam svima na pomoći. Nema na čemu, Maja. Ali Brok i ja nismo još gotovi. Pobrinut ćemo se da se na zabavi plesati nastavi. Okupite se sad svi! Svi ćemo sad zajedno s pop zvijezdama praščićima ples zaplesati! Otvori se, okreni se i pozdravi, možda ti se u glavi zavrti. Kukuruz je pobran, žito je u vreći, povedi partnera i natrag se prošeći. Noge gore, noge dolje, svi se vrte, sve je bolje. Pop zvijezde praščići!